Y ahora, creando mismo, sad, pošto nas već ima, možemo odmah da krenemo da gledamo pitanja. Inače, vidio sam jako puno ovih pitanja tipa sub for sub i tako dalje, znači, to sam rekao već 100 puta, a ovom opet da vam kažem, znači, to vas nigde ne vodi. To vam je gubljenje vremena, a vi slobodno skupite tako subove. Ako mislite da od toga ima nešto. E sad. Kercilo ili bolji i3 ili AMD FX 3.5.0, zato što su u sličnoj cenovnoj klasi, pa bolji je ovaj AMD. Kaže, ne postoji dobar J5 za 1000 dinara, dobar je jedno govno, dobar J5 za... Ima Joypad za 1000 dinara sigurno. U stvari ne, za 100 dinara. Za 100 dinara ne možeš ni da kupiš Joypad, a ne dobar. Osim ako nije mislio na 1000 čak. Ne vidim nigde to. Ako je mislio na 1000, ima da se kupi, ali Genius od... Ali ne znam kako se zove. Mi smo ga zvali Batman. Tako da ono... Kaže, koliko nas ima na početku, imamo 150 za sada, a verovatno će biti više. Dobro. Brate, nema ni jedno pitanje, ovo sve gluposti, a ne neki. Sapsen ovo. Znači, kažem vam, taj sub for sub, to vas nigde ne vodi. Znači, najobičnije gubljenje vremena, ali... Ne možeš ti to ljudima da kažeš. Srbija, Francuska, 0-0 je dalje. Dobro. Zašto me zovu cijele? Zašto mi to nadimak od kad znam za sebe? Šta tu piješ vodu najobičniju? Koji Android je po tebi najbolji? Pa u suštini što novije to bolje, zašto ima više opcija. A sad zavisi koji telefon u pitanju. Za moj telefon ja sad imam trenutno onaj 4, ali ne znam koji, znam da je ice cream sandwich, a više mu je prijao gingerbread ili ti 3.6. Tako da je to. Kako promenim godište na kanalu, da li je moguće? Nije. Jedino napraviš novi kanal. Kako si? Odlično. Kaže, cijeli može admin na tvojoj stranici, znam bolje od polovine admina na računarima. Pa, ako znaš bolje, zašto to nisi dokazao na konkursu? Kaže, bio si na bazenu postao crven. Ne, nisam uopšte crven, nego zašto mi je soba narandžasta, pa se tako odbija svetlo. Sad ne znam kako ti dokažem da nisam crven. Ne znam. Čak da uperim svetlo u mene, možda će se vidi onda. Evo ti, viš da nisam crven. Viš kad sklanim kako sam crven, sad nisam. Eto, kakva je grafička S790, odlična. Preporučujem je. Ispričaj neki dobar vic, nema, sada. Kad je srpska igrica, ono kad si rekao da ćeš da nam kažeš kad naprave, znači to ne zavisi od mene, znači to kad oni budu završili, oni će da mi se jave i da kažu, ej, evo ti. Pre toga ne mogu ništa, mislim, ja bih volio da mogu sad odmah to pravimo. Ne može. Aprilia RS, to... Koliko se ja razumijem, Aprilia je neki skuter, a ja skutere ne volim, to jest generalno motore ne volim. Znači dvotočkaše ne volim, tako da... Ako imaš nešto za kola da me pitaš, pitaj me. Kažeš, cijelo može reklama na kanal, javi mi se na privatnom Facebooku, pa... Se dogovorimo, inače juče,
ček da vam pa kažem, on je humanitarni koncert što sam bio obezbeđenje, evo ga Maja, ono, kurac što moraš da nosiš, više imaš ovo. I dvoje ljudi iz ST armije je bilo došlo i javili su mi se, tako da eto, veliki pozdrav za njih. Ako gledaju. Dobro. Kako si napravio to u desnom ćošku efekat ili neki program ili šta već? Napravio sam u Photoshopu slika obično. Ćemo osipati vode. Tako. Cijeli kada ti bolje igrice Call of Duty 2 ili Call of Duty 4? Pa, mislim, ono što se tiče grafike, tako toga bolje od četvorka, naravno, ali ko voli više drugi svetski rat, onda će više mu prija dvojka. Kaže, ha, Aprilia RS 125 nije skuter. Pa, ako nije skuter, onda je motor. Tako da, rekao sam da ne volim ni motore, ni ništa, ali baš me sad zanima kako izgleda, kako Aprilia. RS 100, 125. Ja 125. Da imamo kako je, aha. Ne znam, kažem, ne volim motore, znači motori me ni malo ne privlači. Kažem, na dobro sam rekao sam. Šta očekuješ od kanala kada je ovoliko porastao? Kako misliš šta očekujem? Pa mislim, ne znam šta uopšte treba da kažem. Šta da očekujem, da ne znam. Budi precizniji. Kaže, jel voziš auto? Da. Mislim, za trenutno nemam auto svoj, zato što sam ga prodao, pa na jesen uzimam sledeći. Kako promeniti ime kanala? Ne može. To jest, može promeniš čisto onaj kao nik, ali baš ime kanala ti ostaje uvek. To ne mere da se menja. Ajdemo dalje pitanja. Ajmo dalje. Šta kako dobijem ideje za live? Ne kapiram. Kakva ti ideja treba za live? Šta misliš o Sony Ericsson Xperia Mini? Ne znam koji je to telefon. Znam da ima Mini Pro, a Mini ne znam, stvarno. Kaže, cijelo si gledao tekmu, pa evo gledam je, 0-0 je. AMD ili Intel, napravio sam onaj klip koji se zove Intel vs. AMD, pa pogledaj, to sam rekao, svoje mišljenje, cenjeno. Ajme dalje. Dobro, za tekmu. Ajme dalje. Šta misliš o Windows Phone? Pa, u suštini, ne verujem da će ikada dostići Android. Nema šanse. Mislim da nema šanse. A šta mislim ovako o njemu? Suštini, dobar je to tako malo za zezanje, ono. Pošto su uglavnom ti telefoni jako jeftini. E onda eto da uzmiš kao iz fazona. Koji sistem koristi Metro? Pa Windows 8. Prihvati me na Skype-u. Čim budem ušao na Skype, prihvatit ću sve. Dakle, da ne brinite. Koji si auto imao? Imao sam Corsa C 1.2. 75 konja. A sad se nadam da ću uzeti nešto od bar 100 konja. Koje ti je omiljeno piće, zavisi od čega, da li misliš od alkoholnih ili bezalkoholnih? Kaže, jel si planirao još neke izmene na kanalu, pa izmena će uvijek biti.
kanal sigurno nikada neće ostati ono da je non stop isti, znači uvek će se menja. Zato što samo tako će ono nastaviti da raste. Ja uzmem stalno jednu istu priču da vrtim, to će smari ljudi. A smari će i kaže, pa sad ima ovde dva pitanja za redom, specifikacija mog kompa. Ja ne znam zašto je to vam zanimljivo, pričao sam već 100 puta. Znači, E6500 koji je kloknut na 3.3 i GT220, ostalo vam je nebitno. Ajmo dalje. Kaže, Sony Ericsson P1 i mišljenje. Kako se ja sećam, to je još onaj prvi touchscreen Sony Ericssonom. To je bio ekstra telefon za svoje vreme, ali sad više i nije. Uj, ovo da bi se spao. Pričao sam već 100 puta. Čitim. Cijeli, hoćeš li više da praviš tutoriale o androidima? Pa pravio sam već tutoriale. O androidima. Kako to trati live? Ne znam. Koliko budem imao snage. Koji imaš procesor? Sad sam rekao upravo. Koliko je 0.0 i dalje. Kaže, cijeli mišljenje o novom Razerovom Naga mišu, iza čega služe onih 12 tipki sa strane. Pa, mišljenje miško miš, znači, samo plaćate toliko za ime, ništa više. A te tipke sa strane možeš ono dodeliš. Znači, kao, na primjer, na tastaturi što imaš dugmiće, pa možeš da staviš ono tipa, ne znam, da menjaš oružje, da reloaduješ, da šta god. Koju igru bi volao imati, a ne može na tvoj komp? Pa, za sada još uvijek ne postoji igra koja ne može na moj komp, tako da... Znači, još nijednu igricu nisam skinuo da nisam mogao da igram. Jedino, GTA 5 kad bude izašao, ne znam da li će on moći, mada mislim da će moći. Čim je mogla četvorka bez problema, onda ću sigurno i peticu moći, ako ništa, bar na low, ali moći ću 100%. Ali neće na low, sigurno je. Otprilike na 1270 na medium, ja mislim da ću tako moći da igram GTA 5. A to je više nego dosta. Skype username, srpski tutoriali, zajedno sve, sa je. Kaže, mišljenje o Čačku kao gradu. Pa nisam nikad bio dovoljno dugo u Čačku da bih mogao da kažem neko mišljenje, a prolazio sam kroz Čačak kolima i znam da je bilo, imate mnogo loše puteve. Znači, sad možda se to popravilo. Ja sam bio, kad sam vozio, sam 2011. u Čačak, ili 2010. ne znam. Znam su puteve baš bili loši. I da je ono bilo, tipa ja skrećem u levo, ono nije ovo ništa označeno, i ja stao, čekam levo da skrenem i neki pored mene mi kaže, ko je, ne smiješ tu levo, kao ima kamera hvata, a ono ništa nije obeleženo, znači. Što ne napraviš tutorial o rutanju Androida, zato što nije isto za sve. Znači, ja imam samo jedan telefon, a ako ja napravim rutovanje za njega, onda će mi se javi vas 5000 i zatraži jel može rutovanje za ovaj, može rutovanje za onaj, a ja nemam te telefone, tako da ne može. Onda jednostavno ću da izbegnem to. Šta misliš o Xperia Play? Pa, on je već malo zastareo, ali nije loš telefon. Cijele pijan, nisam pijan. Ja ne znam šta je vam ljudi, jebote. Ja kako god se pojavim negde više kao, si pijan, si pijan. Hoćeš li više da dovedeš neku žensku pred kameru? Pa eto ti dođi pa ću da
da imam žensku pred kamerom. Šalim se. Da li je skupo vodeno hlađenje i je li dosta dobro od vazdušnog? Misliš, da li je dosta bolje od vazdušnog? A da li je skupo? Jeste. A da li je bolje? Jeste. ali u suštini, ako nemaš neki jak procesor koji je overclockan, znači nemaš nikakve potrebe za vodenim hlađenjem. Onda kada se kupi, recimo, ne znam, neki procesor koji nije kloknut ni ništa, a stave vodeno hlađenje, to je totalno nepotrebno, znači, apsolutno nepotrebno. To je čisto stavljeno da bi moglo se korči, kao, ja imam vodeno hlađenje. Znaš li raditi u Unity? Unity beš onaj engine, jel tako? Nisam se nikad, znači, bavio njim, tako da... jesi bio nekad na Leskovačkoj roštiljadi? Nikad nisam bio u Leskovcu uopšte. Pa će biti nešto specijalno u ovom live-u? Pa ne, jednostavno odgovaranje na pitanje, ništa više. Ajmo dalje. Dobro. Kaže, gde si više naučio računarima, škola, faks ili internet? Pa, u suštini moraš i jedno i drugo, ne možeš samo jedno, samo drugo. Mišljenje o Subotici, nisam nikad bio tamo. Havi se spava. Kako da programiram tih 12 tipki? Pa imaš sigurno software. U stvari, kada ideš tamo, podešavaš kontrole, eto tako. Znači, kao što bi podešavao kontrole za tastaturu, isto tako i za taj miš. Koji ti je rating kompa? A misliš on je Windows 7 rating? Evo, taj rating na Windows 7-ici ništa ne znači. Znači, to uopšte ne znači koliko je neki računar jak. Tako da nemojte mnogo se zanositi sa time. Dobro, ajmo dalje. Čuti. Šta je bolje, Nvidia ili AT? A suštini pogledaj onaj moj klip, Intel vs AMD, i to ti je manje više isti odgovor. Znaš li dobar procesor za 775? Pa najbolji za to ti je Core 2 Quad. Pa eto. Core 2 Quad na 2.6. I ti ga klopneš na 1.3, i imaš sasvim lepo. Ne, ništa. Šta misliš o Windows 8.1? Nisam ga još instalirao. Pričaj o početku svog snimanja tutoriala. Pa to sam već pričao, ali evo, ajde opet. Znači, ja sam prvo pravio na ove tutoriale za Photoshop sam prvo pravio na forumima kao što su Dragon's Designs, Felna i tako dalje. Oni više ne postoje, znači nemojte da ih tražite. Balkan Artista, da. I jednostavno, eto, ono, sviđalo se ljudima, ono, svi su baš rekli kao ekstra super, ovo ono. A ja sam inače voleo YouTube, ono, i bio sam na YouTube još 2008. godine. I onda, eto, tako je to sve je nastalo. Jednostavno, ono, zanima me YouTube, dobro mi idu tutoriali, razumijem se računare i ja to jednostavno sklopio sam lepo se korisnim i ja to... I da, inače, za to, eto, ja osjećam se kad sam ono tek pravio, ono, znam da kad god nekom kažem kao, e, pravit ću na YouTube-u ovo, ono, svi me kao ne gledaju, da, blago tebi, ono kao, a evo sad recimo sam došao od toga eto, da me već su počeli neki ljudi da me prepoznaju na ulici, tako da eto. I još mi se, a još sam pričao nešto sa jednom ženom koja radi za TV Pančevo. Tako da, neću još ništa da pričam, ali eto. Koji faks istirao? Pa idem trenutno na visoku ICT, a završio sam IT akademiju.
Preko kog programa snimaš tutoriale? Preko Camtasije. Pogledaj moj klip kako snimiti desktop. Tako da to. Šta misliš za i5-3300 i ATX 650? Pa šta da mislim? Ne znam šta ću da ti kažem. Dobro je. Rekao si da ćeš nam objasniti live-u kako da ubacimo to u live ukrasno. Rekao sam da ću možda da napravim tutorial za to, a ne da ću da objasnim u live-u. Kad će tutorial za CSS? Biće. Ne znam kada, nemoj da me pitaš. Ajmo dalje. Je bio neko dobranje, nisam. Visual Basic, C++, C, F, JavaScript, koje sve kompjuterske jezike poznaješ? Kao prvo, Visual Basic nije kompjuterski jezik. Visual Basic je program u kome možeš da radiš sa C++ i tako dalje. A znam ono osnovno C++, C i tako dalje. Tiri pri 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 Cijelo promenio sam pastu na procesor, uključio sam stres test i temperatura mi je 49 stepeni, pa dobro je. Mislim, ako je sa stres testom 49, znači to je super. Kaže, kako da snimim Android screen? Moraš da imaš rootovan telefon i onda samo skineš neku aplikaciju za snimanje. Jesi nekad jeo špagete? Nisam. Šta je to špagete? Prilika? Ništa. Kako ti se zove prvi tutorial na kanalu? Pa idi pogledaj. Uđeš u video i tamo samo sortiraš ono po datumu. Dobro. Mišljenje o Galaxy Mini. Vjerojatno misliš na Galaxy Mini. Ne znam, nisam se nikad zanimao s njim. Koji smer na IT akademiji? Administraciju. Ajmo dalje. Možda bi došli link od onog Insanity-a što ga radiš. Pa kucaj samo na torrentu Insanity. To ti to. Dobro, ovo je bijelo. Što sam nešto usporen sa ovako sam. Spava mi se. Kada ćeš se ženiti? Ne pre 30. Jel gledaš futbol? Pa kao, gledam, ali on. Rakija, šampanjac? Može, može. Da, Logitech Duo Action, ne znam šta s tim. Ajmo dalje. Jesi bio nekad u Pančevu? Nisam, ne znam gde je to. Dobro, sa koliko godina ti je prada porasla? Nemam pojma. Ali inače, ovu bradicu imam od... Kad sam ovu bradicu pustio, ne mogu se sjetiti. Ja sam da sam ovu bradicu pustio 2011. Ili 2000, ne, 2011, 100%. I od 2011. eto, nikad nisam obrio. Dobro. Ušao sam u finale na 99 dizajnu, a tek sam 4 dana registrovan. Jel misliš da bi mogao dobiti finale? Pa što da ne bi mogao? Znači, nije uopšte teško, samo da imaš ono, da imaš smisla za, znači ne moraš uopšte čak ni da se razumeš Photoshop nešto, nego da imaš smisla za dizajn i upadaš sigurno. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Ne znam šta, da, evo ga, obezbeđenje.
Kaže, vezi čačka, lagao je čovjek, nema kamera, oni vale se šegače sa... Pa meni je reklo, rekli su mi dva vozača pored, tako da jebem li ga što bi lagali. A ako su lagali, to onda govori nešto o čačku, da nisu ljubazni prema posetijacima. Šta misliš o E4600, ne znam sam na pamet koji je to procesor. Što ne napraviš neki dobar trenut u fazonu remote desktop i tada, zašto bi, kao svrha toga. Ajmo dalje. Imaš li privatni Skype? Naravno da imam privatni Skype, koji je upravo sad i uključen. Svim da moj privatni Skype je uvek, znači kad god mi je komp uključen, uključen je i on. Ajmo dalje. Ali naravno privatni Skype neću da vam dajem. Mišljenje o Telenor Smart Pro 2, ne znam koji je to telefon, kaže mi baš ime telefona pa ću ja ti kažem. Marko, ne znam koji je to, ali... Ne si gleda seriju. The Walking Dead ili Game of Thrones, nisam ni jedno ni drugo. Gledam. Dobro, ajmo dalje. Ajmo dalje. Kaže... s kim živiš, nebitno. Zašto kad naradim baner u Photoshopu, kad pišem na sliku, ne vidi mi se slova, vidljivo je tamo desno da sam napisao, ali samo mi se ne vidi slova kako to promenim. Mislim sad, možda ti je isključen opacity, možda. Sad ovako napamet da ti kažem, teško jako. Dobro. U, meni se opasno prespavalo ljudi. Da. Kaže Moša, ne znam zašto. Šta voliš da slušaš, zavisi da li sam trezan ili pijan. Ajme dalje. Cijelo da predlaži neku grafičku što je jeftiniju, pošto mi je crkla moja, znači do 100 eura max. A da je što bolje, da mogu bar sve igrice do sad na medium. Pa za 100 eura imaš da uzmeš 7750. A mislim da možeš čak i 7770 da nađeš. Za 100 eura. Čekaj zdin, čisto i mene baš zanima. Kaže, možeš da nađeš 7770 za 100 eura u monitor sistem. Tako da, eto, pogledaj. Mislim da tamo ne ponudu. Evo ga. Da. Može, znači definitivno može da se nađem. Kaže 1-0 za Srbiju, da vidimo. Nije 1-0, i dalje 0-0. Logotipi na 99 dizajnu se rade u Illustratoru. Ne mora, ti možda uradiš čemu god hoćeš. Još ti jedan klip fali do 300, pa ovaj će da bude 300. Zato se i zove 300. Koji si srednju školu upisao, misliš završio? Završio sam za grafičkog dizajnera. Zašto si digao jastike gore? Pa, ostali su gore, kad sam na mesto kraja ti nisam ih spustio, zaboravio sam i rekao kojih jebe. Zašto ti šteka live, to jest nekad se zalidi slika, ili je to do mene, pošto skidam sa torrenta igricu? Pa šta misliš? Još pitaš, čoveče, još pitaš.
cijele nenaspan čovjek. Pa jeste, došao sam kasno kući, a i danas sam nešto radio i zato sam sad tako. Najviše bi volio mogu sad da zaspim već oko ono 11 i da ustanem u ono 6 ujutru i to je da ja. Ajmo dalje. Kaže, na kom programu je Srbija? Na prvom. Kaže, cilje, odblokiraj me sa stranice, zovem se taj i taj. Pa, ne mogu zato što, ne znam zašto si blokiran, razumeš, na prvom mestu, tako da. Kad će napraviš klip, šta je to overclock? Pa, upisano je u idejama, tako da bit će sigurno, ja sam. Neku grafičku za 100 kuna, ne znam koliko je to para. 100 kuna, tu RS, tu euro u stvari. Tu je 13 eura, pa nemaš ništa kupiš za 13 eura. Kaže, ja nula za Francusko, čoveče, kakav kiks. Ma nije, brezo, nije nula. Pa da, 0-0. Kaže, gospodine, izgleda da Čačani navole neko ko dođe sa strane. Eto, znači nisu gostoljubivi, sram ih bilo. Ajmo dajem. Pa ovo iz cilja imam problem, obarao sam sistem, zašto kad nešto otvorim, otvorim se više puta, idem dvoklik na njega. I posle obarim na sistema mi se opet odeša. Da li si dobro obario sistem? To je da li si dobro reinstalirao sistem? Znači da li si išao, ono, formatirao i tako dalje? Verovatno nisi. Sile, aj mi reci zašto mi se u moj kompjuter ne vidi DVD čitač. Pa, idi na device manager, nađi taj DVD i idi samo desni klik i update driver. Ako ga i dalje nema, onda pogledaj da li je dobro uključen i tako dalje. Kad će ocenjivanje desktopova? Neće skoro. Dobro, preko kojeg programa se radi najbolji intro? Pa, ne zavisi to od programa, to zavisi od tebe samog. Ti možeš ekstra intro da uradiš u Sony Vegasu, na primjer. Znači, ekstra možeš da napraviš. Samo da imaš dobru ideju. Tako da zaista ne treba se ograničavaš na neki program. Da li znaš i možeš? Da li znaš i možeš ili da napraviš klip kako klonirati hard disk? U kom smislu klonirati? Ako misliš da ga prebaciš na drugi, onda samo u copy paste mislim, a ne znam šta drugo misliš pod kloniranje hard diska, zaista. Ne pada mi ništa na pamet. George Bush ili Bruce Lee? Ne. Da li si nekako koristio Rat Trojan programu koja si riječ koji predlažeš? Nisam se nikad bavio tim stvarima. I je cijelo STP-an, znaš kako si crven? Nisam crven, sam pričao sam na početku, nego zato što M je soba narandžasta, još ovde imamo ovo plava svetla, pa se onda tako stvara kao da sam crven. Evo ti dokaz da nisam crven, evo pa gledaj svetla kada upalim u sebe, viš da nisam crven uopšte. Tako da, to je do ambijenta. Dobro, ajmo mi dalje, ovo sam rekao, i ovo sam rekao, i ovo sam rekao.
Cilj je definitivno završeno sa izborom admina na stranici? Jeste. Da li bi Windows Vista na 512 MB RAM-a stopala? Pa minimum za Vistu da može uopšte se instalira je 512 RAM-a, tako da ono, mislim, verovatno će da stopa, kako ti kažeš, kada ono, instaliraš neke programe, vamo tamo, što neki gadget staviš, pa tako da ono, ne očekuje neke performanse. Kaže, koliko ukupno ima admina na SAT? Ima nas 10 sada, trenutno. Koliko traje već ovaj live? Traje 35 minuta. Mogli bi još jedno 5 minuta pa da gasimo. Gastos vs. Dragan Đurić. Ne znam ko je Dragan Đurić. Ajde da pogledamo baš. Ne znam, ne vidim nikog youtubera da se zove Dragan Đurić. Kaže, moćna frizura, to ono spavam do dva. Nije, ja sam se ošišao, je baš sam lepo. Cijeli ja tek sad došao, pa dobro došao. Dobro. Šta misliš o Huawei G300? To je kuksa, ako me dobro sećanje služi, on ima gigahertz i 512 RAM. Što znači da je dobar ovaj, za osnovne stvari. Ono. Nixa vs. Bunny Days, pa oni prave totalno drugačije klipove, tako da ne možeš da ih porediš. Tako da me pitaš da li je bolje, ne znam, Salama ili Jugo. Znači, dve totalno različite stvari. Kaže, dobro. Mo dalje. Dobro, dobro, dobro. Ajmo mi dalje. Kaže, ne kaže ništa, stvari. Ajaj, kako se spavam. Morat ću sad kad se završi live, ima da odem ovde lepo, da legnem i da spavam ko beba. Igraš li War Thunder? Pa... igram, ali ne puno, iskreno. Nixa ili Vic, opet... totalno različite stvari, ne možeš da porediš. Mislim, ono, to ono, sad što je on pravio onih par Photoshop tutoriala, ne možeš da kažeš da su oni isti. Ono. Pa čak i ovo za kompjuter, u suštini nije on nešto pretarano mnogo pravio, tako da... Kaže, jel si lizao stopala, brate? Ne, ja ne volim te fetiše. Samo malo... Zašto se ugasio live? Aha, tu je, dobro. Vidim na što sam se izgubio bio na trenutak. Dobro, sad smo pričali, da li bi li zastopala? Ne, znači, ja ne volim te fetiše, to foot job i ostale stvari. Ja sam za klasiku. Znači, zna se šta za šta služi. Dobro. Da si bio nekad u Niš, nisam. Gde si cijele kuće praviš, pratiš futbal, pa... Mislim, pratim, kao pratim. Znaš li ko je Linus Sebastian? Ne mogu sad se setim na pamet, ali vjerovatno neko ko ima veze sa Linuxom, ne znam zašto. Pošto znam da onaj lik što je pravio nešto to za Linux, da ima tako ime Linus. Dobro.
Kaže Cile, da li bi voleo da Crna Gora pobedi Italiju u vaterpolu i da li navijaš za Crnu Goru kada ispadne Srbija? U suštini ja, koliko god to ružno zvučalo, ne navijam ni za Srbiju, ono. Iskreno, uopšte se ne opterećujem sportom, ali ono, kad bi baš morao da kažem, onda da, što da ne, ono. Isto onako kad igra tipa Partizan Zvezda, pa sad ti navijaš za jednog, a kad igra Partizan protiv nekog stranog kluba, onda i ovi zvezdaši navijaju za Partizan i obrnuto. Jednostavno, uvek nešto gledaš ono što je bliže tebi da podržavaš. Tako da, eto. Jedino što smo mi ovako kao narod stoka, ono, kad god je neko takmičenje, ono vezano za Srbiju, Hrvatsku, Crnu Goru i tako dalje, ono, umjesto da čestitamo jednim drugim, ne znam, sad da pobedi Srbija u ne znam ja čemu, i sad da lepo se kaže, ne znam, svi da kažu Srbiji čestitamo svaki čast, a Srbi da budu normalni, to se naravno ne važi samo za Srbiju, nego za sve, znači to svi rade, koliko god neko poricao, znači činjenica je ta da će da bude, da će, ne znam, Srbi će da budu pobedili smo, mi smo najjači, a ovi ostali će pričati, a mamu vam jebem, potplatili ste sudiju i tako dalje. I zato kod nas nikad neće biti, ono, da kažem, fair play. Svi Balkan su stoke. Mi smo svi stoke i može da kaže ko šta hoće, mi smo govna. Koliko god se neko trudio da bude normalan. Jel ti to misliš na Linusa Trova? E, jas na njega mislim, da. Znam ostalo mi ime u glavi, znam da je isto ime, zato sam i rekao. Dobro. Hoće biti neki specijal za 300. video. Po suštini ovo je 300. video. Teo sam da snimim jedan klip, da kažem nešto, jednu, u suštini, samo da pročitam jednu poruku što sam dobio od jednog čoveka koji me prati, ali, ne znam, vidjet ću prvo s njim da im da li bi mi on to dozvolio, pošto je neka poruka baš, neću stari ništa kažem, znači, ako bude bilo, bit će jedan od sledećih videa to, ali ona naravno nije obična poruka, nego nešto baš specijalno, tako da eto. Kaže, tvoj TV kasni za mojim 1-2 minuta. Ne kasni moj TV, nego live. Znači, live se pokazuje vama tek posle, ja mislim, jedan minut od onoga što ja kažem. Mora da si opusan lik kada imaš značku security. Pa, ako što vidiš, teš. Security, Aleksandar Leštarić. Zezanje, još sam imao i oni marke i sve. Cijel lajpo kaže trbušnjaki, neću da nabijam komplekse tu, da vidite moje trbušnjaki, posle sve kažete. Kaže, Voša vodi 2-1, eto svakim časa, ne znam ni protiv koga igraju, nisam ni znao da igra ovaj vodina uopšte. Ajmo dalje sa pitanjima. Primetio sam u svakom lajvu, eventualno uzmem i čačkam nešto po rukama, evo sad je to ova. Ovaj kurac, i stalno ga tu čačkam i drkam. Kaže, šta to držiš? Baš sam i rekao, evo, držim. Security, Aleksandar Leštarić. To ti ide ovdje na majicu, i to ti kao propusnica, fazon. To jest, ne ti propusnica, nego to moraš da imaš, kogod je obezbeđenjem. Koliko imaš godina? 23. U drugi kompjuter kada uključim ima slike. Ne kapiram. Verovatno si već negde drugde napisao to, a si ovde nastavio, znači to nemoj da radiš, zašto ja nema šansa vidim dva povezana komentara. Koja ti je omiljena igrica? Pa verovatno GTA. Zašto možda radiš 300 stvari? Ja mislim da će GTA 5 da bude mnogo dobra igrica. Koji sok piješ? Ne pijem sok, pijem najobičniju vodu. Znači najobičnija voda. Cijelo gledaš Srbiju, pa ne sad sam, mislim, gledam, kao.
Analize upaljen TV, Enet iz Srbije. Ali u suštini, kao što isto ne gledam, nego odgovara vama na pitanja. Dobro, ovo je bilo. Da li je moguće da postoji oko 10 GB virusa grešaka u kompu? Pojavljaju mi se baš toliko, ali ne mogu da ih nađem, nisu hidden. Nije tebi to 10 GB virusa, nego 10 GB inficiranih fajlova. Tako da, ono, suštini trebao bi da reinstaliraš Windows i da obrišeš sve što ti nije potrebno, ono preko potrebno. Šta misliš o Huawei u 850, ne znam taj telefon. Cilje, imam neki stari procesor AMD Athlon, ali šta znači to Athlon, možda si rekao da nisam bio tu. Pa to ti čisto ime, ništa. Znači onako što imaš Pentium, Celeron, Core 2 i tako dalje. Jedinu stvar ja to ti kažem malo dublje, znači to pre dok su bili popularni ti, bio je Athlon i Sempron. I Athlon je ono bio kao da kažem puna verzija procesora, a Sempron je bio malo oslabljena verzija da bi se prodavalo za jeftinije pare. To. Cijele, jesi za burek? Pa ja sam za burek uvek. Inače, koji je vaš omiljeni burek? Moj ubedljivo najomiljeniji burek je pizza burek. Znači, kako to dobro, to ne mogu da vam opišem. Mislim, volim ja je sve, i sa mesom, i sa sirom, i sa čime god, a... Ali, eto... 23 godine, a ko da imaš 18? Pa, uvek je bolje izgledati mlađe. Zašto posle... Kad budem imao 40 godina, ja ću budem s ovima od 30, a ovi što izgledaju starije će budu kurac. Dobro. Idemo mi dalje sa pitanjima. Cijele snimi Pornić. Ajde dođi pa da snimim. Što je nam i ti da dođeš. Dovedi neku drugaricu. Dobro. Kaže, mnogo dobra igrica, ha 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 ha, kako si to dobro izgovorio, aj opet. Šta? Ne znam kako sam izgovorio, ne mogu se sad. Aj pokaži tvoje sluške i reci kako si platio. Ja imam moje sluške već davno, nema ih. A nisam ih ništa specijalno platio, mislim su bilo oko 10 evra, tako nešto. Sredo nisu čak ni 10 evra. Bile su... Ja mislim da su bile 900 dinara. Što znači, eto, to je nekih 8 evra. Rome 2 Total War, tvoje mišljenje. Pa nisam ga igrao, tako da ne mogu ti kažem. Mačka ili konj? Al, bez zezanja. Oj, mnogo volim mačke. Znači, bukvalno od svih životinja mačke, ono baš volim. I kad god vidim mačku negde na ulici, ja se ono oduzmem i met dođe, premazim i tako da. Što si promenio čašu? Pa eto da vam bude malo zanimljivije. Firefox ili Chrome? Pa bez malo razmišljanja Chrome. Chrome je bolji. Kad si se prvi put napio? Nasiću sam davno. BF4 dobro ili loše, nisam igrao, tako da ne znam. Što si postao... Što si prost, vulgaran, ne valja ti to. Kad sam ja vulgaran, majke ti. Mislim, jebote, ja nikad ne psujem. Mislim, strašno. Ajmo, dalje. Ajmo dalje. Cijele, imaš li svoju apoteku? Da li imam svoju apoteku, brad? Ovako pitanje, ja još nisam vidio.
Jel može kakva dobra grafička za 1000 kuna? E sad, a nemaju, napiši mi u evrima da sad ne prevodim tamo, mrsko. Znači, pitajte me u evrima. Kaže, haha, evo mi cijeli tek sad da ja se pređu ove jastučice. Da, evo što sam već rekao, jastuci su gore, zašto kad sam na mesto krevet, pošto sam imao malo društva, to jest ne večeras nego danas, i kad sam na mesto krevet, zaboravio sam da ih spustim, kako ih jebem. Dobro, za apoteku. Jel znaš koji je najjači procesor za svaki Time 2? E, ne znam, na pamet, stvarno. Kucaj samo na Google-u i izaći će ti. Cilj je možda reklama, poslati ti poruku na tvoj FB profil, odgovori. Pa odgovorit ću ti posle live-a. Koji je prvi GTA koji si igrao? Trojku. Trojka je bila prvi, to se sećam, to je bilo 2003. godina. Znači, pazi ti, većina vas, dobro, ne većina, ali dobar deo vas što gleda, znači, vi ste bili, evo te, niste znali da hodate. Dobro, znali ste, u stvari. Šta ste imali, znači, 4-5 godina. I sećam se, mi igramo i ono, kao, sad uđeš u ambulantu i kao, gde upališ sirenu, kao, upališ sirenu. Upalio si sirenu, brate, voziš ambulantu sa sirenom, brate. Jebi ga. To ti je tad bilo drugačije vreme. Evo. 1000 kuna je 15... Aha, 1000 kuna je... Ja znamo 15-ak dinara, rekao šta vrlo 15... 15.000 dinara. Znači, za 1000 kuna može se uzme, pa može dobra grafička, može, da može 7790, ja mislim da može, čekaj vidim. Ne znam kako košta 7790, može, može. Znači, uzmeš HD 7790 i miran si, bre. Sad ima opcija za 725 za ovaj live, od kad je to? Pa ne znam, oni stalno uvode neke novotarije. Znači, meni je uvek podešeno da šalje signal u najvećem kvalitetu, pa sad. Sve zavisi od nas. Ajmo dalje sa pitanjima. Kaže, ja ne volim burek, volim sirnicu, a? A da, to mora da je neki bosanac. Da, zašto u Bosni? Recimo, kod nas u Srbiji, ja mislim čak i u Hrvatskoj, sad, neka me neki Hrvat ispravi ako grešim, ali u Srbiji i Hrvatskoj, i u Crnoj Gori, u stvari, tako, postoji, znači, burek sa sirom, burek sa mesom, burek sa, ne znam, ja, krompirom, burek sa višnjama, burek sa ovim onim, a u Bosni je burek samo sa mesom, a ostalo je, ne, da, burek sa mesom oni zovu burek, burek sa sirom zovu sirnica, a ostalo su valjda samo pite, ono, tipa pita od višanja, pita krompiruša i tako dalje. Mada u stvari pita krompiruša i burek s krompirom su dve različite stvari, nije isto, nije isto. Ali eto, šta misliš ko je najjači builder, Nyxa ili Scooby? Pa, ako misliš na onaj Scooby 1961, kako već, mislim, on je ono već stariji čovjek, ja bih ga, on sigurno ima više iskustva, tako znam. Koji za mene sigurno se razume više neko ko ima 40 godina nego ja sa 20. Ajmo dalje. Bolje da ti se kanal zove cijeli tutorial. Iskreno, bila je jedna misa u mojoj glavi da uzmem da uopšte više ne pravim tutoriale, mislim, ne da ne pravim tutoriale, nego da ne pravim samo tutoriale, nego da uzmem da mi se kanal zove Cile, recimo, što da ne, znači se zove Cile i da ono stavljam, znači sve što hoću, ono jednostavno, znači stavljam i one, ono za kuvanje, recimo, što sam pričao,
i neke vlogove, ono neka moja mišljenja i tutoriale klasično i live-ove i tako dalje. Pošto ne znam, to za kuvanje, to zaista hoću da uradim, ali nekako razmišljam i da ga stavim ovde, na ovaj kanal mi nekako ne ide, a i da pravim poseban kanal, ni to mi nekako ne ide. Tako da baš sam onako rascepan sam sa sobom. Ajmo dalje sa pitanjima. 10 sati je, bo te ja kao rekao imaš 5 minuta, a ostaješ pola sata. Kaže, dobar ti šteker, da. Ne znam zašto to, znači ja mislim da još nije bilo lajva da mi neko nije rekao, e, dobar ti ovaj šteker. Morat ću da skinem taj šteker i da ga stavim na aukciju, da ga prodam za 1 milion evra. Posto šteker poznati od mene. Kaže, cilj, ili ga bacaš? Bacam ga, evo gledaj. Evo, bacio sam ga. Maš opet, evo. ajmo dalje. Zadnji film koji si gledao, Drug crni u nobu. Eto, to sam zadnji gledao. Alan vs. Bunny Days. Cile, brata, odgovori, please, odblokiraj me sa stranice, ništa nisam rekao, pratio tebe na stranici, jedino ako neki nije admin blokirao, cile, molim te ko Boga, ujebote. Pa sigurno nisi dobio ban za džabe, znači, bolje kaži iskreno šta si uradio, pa onda da lepo vidimo, pa onda možemo da vidimo da li ćemo da te odblokiramo ili ne. Ali generalno ne praktikujem da odblokiram nekoga. A što se tiče Allen vs. Bunny Days, u suštini oni su totalno drugačiji kanali, pošto Allen više ne pravi uopšte gameplay-eve, kako sam ja primetio, tako da on sad radi samo one unboxing-e. Ajmo dalje. Koja ti je to kartica koju držiš u ruci? Pa već sam rekao 100 puta i pokazao. Znači, juče sam bio obezbeđenje na humanitarnom koncertu i onda smo ovo morali da nosimo stalno sa sobom. Evo, Srbija vodi 1-0. Dobro, dobro ti steker. Aj reci neki dobar film. Pa pravio sam onaj klip, kako se zove, ono, filmovi za ljude koji vole računare ili tako nešto, tako da pogledaj. Windows 7 ili Vista. Znači, Vista i Windows 7 su, znači, nemerljivi. Znači, Vista je sranje u poređenju sa sedmicom. Cijele stavi na ovaj kanal, ali pravi samo domaću hranu, jer srpski tutoriali, kontaš. Dobro, mislim, pravio bi ja, u suštini, to što se tiče tog kuvanja, ja bih pravio, znači, ono nešto što može svako da napravi. Znači, ono ne bi se ja zanimao sa onim glupostima, ne znam, ono, račići u sosu od ostriga i te stvari. Nego, znači, ono, brate mili, naše domaće, suljpa sa kubajom i te stvari. I ono, bilo bi po nešto, ono, strano, ali u granicama normalne. Koji je rezultat? Pa 1-0 za Srbiju, valjda. Jeste, 1-0 za Srbija. E, dobro, ovo sam rekao. Da vidimo koliko ima pitanja, baš to me neko bio pitao, vidio sam i nikako da pogledam. A dok to gledamo, da uzmemo da refreshamo ovde, pa da vidimo nova pitanja. Imamo 3030 komentara. Kad si se prvi put poljubio? Pa, zavisi kako. Prvi put, ono, bilo kako sa devojkom je bilo još u 3. razredu osnovne. Sa devojkom koja se zvala Dragana i u kojoj sam baš bio zacopan, ali neću sad da pričam ništa, a prvi put ono baš, ne kažem, sočno sa 13 godina, da. Tako da, eto. Koju kameru koristiš? Za šta? Ako misliš na ovu trenutnu, koristim Logitech C310. Dobro, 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 dobro.
Kaže, cijelo kreni se i pogledaj TV. Što? Neću. A. Dobro. Kaže, cijelo napravi kanal gdje ćeš snimati samo vlog, to bi ti, brate, dobro išlo. Pa, da znaš da bi, ozbiljno, u stvari, da se razumemo, znači, to nije vlog. Znači, u Srbiji, na Balkanu ne postoji vloger. Znači, ljudi uglavnom mešaju, ono kažu da je, kako se zove, ne znam da je Gastus, recimo, vloger, da je, ne znam, Niksa vloger, znači, to nisu uopšte vlogeri, niti sam ja vloger. Da, tako da nema kod nas vlogera. Znači, ja to, ne znam ni kako bi se zvalo, stvarno, ne znam ni ja. To su sve, te podele su jako sitne. Kaže, kanal se mogu nazvati cijeli show, to bi mogu napraviti. Pa imam ja već onaj kanal cijeli show. Ali tu stavljam one neke moje gluposti. Kaže, cijele reci 8. I onda ti meni kažeš, u srcu te nosam. Sa čime mažeš kosu? Ni sa čim. Vidim mi suva kosa. Čekaj, da ti dokažem. Znači nisam stavio gel još od srednje škole, ja mislim. Izgleda mi suva kosa. Sve dobro sad deluje da nije, ali jeste suva, je, verujte mi. Vidiš, šta mi je ovo belo? Aha, našli smo nešto belo. Sad ćemo da ispitamo šta je to. Pade. Aha, neki papirić, ne znamo dakle. Ne, bet. Da se mi vratimo na naš live. Na live s home. Znači, šta mislite kako je bolje? Samo malo. Pošto sam isključio sa kamere ono softversko poboljšanje. Pošto on malo usporava kameru, samo malo da nađem da mi sa to. Fuck. Evo ga. Webcam controller. Sad. Pa iz akciju. Znači, ovo je ovako normalna kamera, a ovo je sa tim poboljšanjem. Vidiš, malo je svetlije, ali onda nisam, ne pomeram se tako, ono, tečno. Vidite kako se sad, onako, kako se maglim, a kad isključim to, kako se ne maglim. Zato sad stoji, nek stoji ovako, vidimo se, nema potrebe. Ajmo dalje. Deset načare, nestale u akciji. Nisam ništa radio cijele majke mi da bi blokirao, sad ćemo leti pre drugi prokada. Pa, sigurno nisi za džabe. Znači, ili si nešto reklamirao, ili si nekoga vređao, ili nešto. Cijelo to je fora, ne znam za šta. Najbolji sajt za online filmove sa prevodom. Pa, ne treba se vezivati za jedan sajt. Znači, pogledaj moj klip kako naći prevod. Znači, lepo na Google i nađeš. Kaže, a nama govoriš da karamo kao nenormalno. Ja? Malim? Ne znam što si teo da kažeš sad. Sjećam se, da, ono u prošlom live-u. A da, ja sam rekao za karanje, a ja sam ovdje rekao za ljubljenje, tako da to nije isto. Normalno je da... Dobro. Kaže, dobro, šta je ovo? Neko je poslao neke nebuloze. Koje boje da okrećem sobu? Ne znam. Ja sam okrećio na aranđu stavu, da biš. Dakle, lijepa, lijepa, divna, krasna. Ne znam zašto, došlo mi je rekoću na ofarbom sobu naranđasto i... Ajmo dalje. Znači, dobio sam nek tako nebulozu od pitanja, dobro? Eee...
Evo mi dalje sa pitanjima. Šta ti je sa kamerom? Šta mi je sa kamerom? Ne znam. Ja ovdje vidim da je sve normalno, prosto. Kaže, to je fora, s čim mažeš kosu, ti kažeš ničim, on kaže, ustati s pićim. Wow. A dobro, ovdje neki blokići da padnu. Litrina, litrina. Ova opera mi je nešto poludela, totalno, ne znam zašto. Koja si godina faksa i šta studiraš? Pa sad ću druga, a studiram na visokoj ICT, internet tehnologije. A još nisam odlučio tačno koji modul. Da li ću da idem na web programiranje ili na administraciju? Mogu bi da završavaš polako, neću. Sad sam se razbudio i sad neću, ha. Dobro. Koliko ti kuća ima spratova i kvadrata? Ne živim u kući, nego u stanu. Cijeli pravi house tour. Pa pravio sam room tour, tako da to je dosta. Kako izvući prašinu iz zvučnika mobitela? Pa usisivač ili kompresor. S kim živiš u kući? Trenutno sam, ali inače ne živim sam. Dobro, sam rekao, jesi zakasnio, pa tu i tamo. Suštini nećeš nešto pretjerano dugo da bude, ali ajmo dalje sa panijima. Kaže, hoće li kraj više? Neće. Šta misliš o ćirilici? Pa šta da mislim? Pismo ko pismo. Ko što je latinica. Tako da nema tu šta se misli. Zašto koristiš Operu? Koristim sve, pretraživač. To jest, ne koristim sve, ali imam Chrome, Firefox i Operu. A morat ću još jedan da instaliram. Srbija vodi, da, znam, 1-0 je, jeste. Dobro. Litrina, litrina. Dobro, ovo je sve bilo. Nešto su počelo da opadaju pitanja, znači da nam se bliži kraj. Polako ali sigurno. Kako da smanjim temperaturu procesora? Da ga očistiš, da ga... To je to najidealnije, znači ono sve što bi trebalo da se uradi je da se reinstalira Windows, da se očisti, da se zameni pasta, ja, znači ono onda eventualno da se baš menja kuler i tako dalje. Jel živiš sam kao podstanar? Ne, živim u mom stanu, ali trenutno sam sam, zašto su moji na putu. Imaš li ženu ili devojku? Nemam. Još sam ja mlad za to. Kaže, Cigo, koji su ti omiljeni ljudi? Saudi, ko su ti? Pa oni Saudi, ja Dobro, fora. Ako ne može cijeli šum, onda može cijeli TV, to ti jedino hvali. Pa ja imam, nije da ne može cijeli šum, ali ja već imam cijeli šum, tako se zove. U kom delu Pančeva živiš? Na strelištu. Instaliraj Safari, on mi se ne sviđa. Znači, uzet ću, ako budemo instalirali četvrti, instalirat ću Komodo Dragon. On je mnogo dobar, zato što je u suštini to Chrome.
Ajmo dalje. Kaže, će dovodiš... Da, možda već i ja sam, ko zna. Koliko ima pitanja i ljudi ovde? Ljudi ima 200, a pitanja ne znam. Ima možda već jedno 3,5. 4.000. Ajmo dalje. Zašto uvijek snimaš kad si sam? Nije, snimao sam ja dosta puta kad nisam bio sam. Kako si visok? 180. Šta kažeš na? Ne znam šta. Dobro. Ajmo dalje. Uf, dobro. Zbog čega je OSX dobar za video editing? Pa, zato što jednostavno jeste. Zato što je najlakše i najbrže da se na njemu edituje i renderuje. Da li te čuju komšije kako pričaš, a sami si u sobi? Ne čuju. Dobro. Dobro. Dirp. Da li još igraš War Thunder? U suštini da. I ljudi moji, dragi i mili, mogli bi da gasimo. Ja mislim da bi bio red. Koliko traje već ovo? Ima sigurno jedno sat i 15. Da vidimo. Sat i 11 traje, eto. Tako da, mogli bi da gasimo. Ne znam šta da kažem za kraj. Šta bi moglo da se kaže, da se poruči. Evo da idemo. E da evo zajedno, evo prema što odemo, pogledamo. Statistiku. Socialblade.com. Serapski tutoriali. Smilo. Znači, prijavio sam onog jednog za copyright, pa sad čekam da mi jave. Dobro. Danas nešto slabo subscriberi, uglavnom bude po 100, a evo danas već je 10 sati, a samo 45. Ne znam šta se to dešava sa subscriberima. 765, 747, znači ima sad nekih 60-70, tako. Znači, a inače prosek nam je 103. I imamo 11.192 pregleda dnevno u proseku, eto, znači, mnogo smo jaki. Tako da, ljudi, to je to i drago mi je što ste gledali i još draže mi je ako vam se svidio live, ako sam ja bio malo smoren, tj. Nisam bio smoren, nego mi se spava, pa delujem da sam smoren, ali ja nikad nisam smoren, ha, tako da, budite dobri ko što ste lepi i vidimo se.